Zepaj. Može? Može. Avion, kamion, da idemo svi na trke. Tučim, mala moja, da idemo svi na trke. Avion, kamion. Tučim, mala moja, da idemo svi na trke. Vidjeće avioni, vidjeće kamioni. Avioni, kamioni. Ja li sam mafijaš, ja li sam robijaš? Tako je jedi gorla! Ja samo kinem, hoću da te skinem. Ja li sam mafijaš, ja li sam robijaš? Da! Ja samo kinem, hoću da te skinem. Au, wow. Ja nisam mafijaš, ja nisam robijaš. Ti lav, ja samo ginem, od čuda skinem. Na bilo koje strane!